Jede podaje graszane. United Wolfe Brati. Zauvek verni smo tebi. Nikada nećemo stati. Dobar dan svima. Danas imamo jedan lep sadržaj na Banjici, a to je promocija novog trenera fudbalskog kluba Rad. Za sve oni koji prate naš klub, dovoljno je reći Branko Mirječić. Trenersku karijeru gradio je upravo ovde, na Banjici, gde je 9 godina radio sa mlađim kategorijama. Iznedrio je veliki broj talentovanih fudbalera iz generacije 94, 95, 96 i 97. 2014. godine odlazi u Rusiju u fudbalski klub Krasnodar, gde je vodio B tim i mladi tim. Nakon Krasnodara 2 godine je proveo u Partizanu kao pomoćnik Marku Nikoliću, a zatim i Miroslavu Đukiću. Usledio je i posao u subotičkom Spartaku, gde je bio prvi pomoćnik Predragu Roganu. Prošle godine je bio šef struke Beogradskog Sinđelića. Preostaje mi samo da novom šefu struke građevinara poželim mnogo uspeha u njegovom radu, u našem radu, i sada ćemo čuti njegove prve impresije. Bani, izvolite. Dobar dan svima. Ja ću se zahvalim na lepoj najavi. Ništa, hoću da kažem da mi je veoma drago što sam se ponovo vratio u moj klub, u moju kuću. Ovo za mene je emotivan trenutak, zato što je ovo klub u kom sam ja stasao kao trener u čuvenoj Radovoj baraci. Znam kako diše ovaj klub, znam kakve posebne navijače ima i znam koliko je poseban u odnosu na ostale klubove. Želeo bih da se zahvalim ljudima iz kluba, od direktora omladinske škole pa do ljudi iz uprave kluba na ukazanom poverenju. Znam da dolazim u ne baš najboljem rezultatskom trenutku što se tiče Rada, ali opet sam srećan da vidim da u Radovom prvom timu ima opet mnogo mladih igrača koji su ponikli ovde na Banjici i bit će mi izazov da radim sa njima i da dam sve od sebe da vratimo Radu imidž kakav je imao i kakav treba da ima i da ga vratimo na staze uspeh. Ono što je interesantno je da si ti neko vreme unazad već bio angažovan u omladinskoj školi kao glavni trener i kažemo kako je došlo do preokreda i ovog prelaska, da kažemo, u prvi tim. Pa iskreno, u ovom momentu ja nisam očekivao šansu, potajno sam se nadao, naravno, bilo je moje tu ime u igri, ali je bilo još dosta kandidata, Rad je veliki klub i svi bi želeli da rade u Radu. Kada sam dobio ponudu ljudi iz kluba, naravno da sam je sa oduševljenjem prihvatio. Svestan sam da me čeka težak zadatak, ali ovo je ponuda koja se ne odbija. Što se tiče stručnog štaba, da li si možda razmišljao u tom nekom pravcu? Pa nama je prevashodno cilj sada da završimo ovu sezonu kako treba. Ostaće u stručnom štabu ljudi koji su, dva čoveka, Dejan Glušević i Stefan Tomašević, koji su bili u prethodnom, to su Radovi, da kažem, vojnici, klubski ljudi, i priključit ćemo trenera golmana iz omladinske škole, Bojana Petrovića. A što se tiče formiranja stručnog štaba, prvog dana priprema ćemo imati formiran stručni štab i nadam se definisanu jasnu sliku ekipe za sledeću sezonu. Da li ima pitanja? Da li ima sve jedno stvarno životno želje? Pa da, jer opet vraćam se na početak, Rad je klub u kom sam ja stasao kao trener i imao sam privilegiju da radim sa mnogo mladih igrača koji su posle nosili prvi tim Rada. Neki od njih su i dan danas ovde u ovom klubu i dosta sam prošao ovde lepih trenutaka i može se kaže da nisam bio samo ekonom u omladinskoj školi. Vodio sam sve od najmlađih do omladinaca i ovo je neka kruna moje priče u Radu. Šta u ovom trenutku možete da obećate i poručite svima onima kojima je u srcu nebesko plava volja ili ti volja Rada? Pa jedino što mogu sad da obećam da ćemo ja i svi ljudi u klubu dati sve od sebe da napravimo, da pre svega završimo ovu sezonu kako treba, ali
da iskoristimo ovu pauzu, da definišemo odnose u ekipi, da definišemo strategiju kluba u narednom periodu i da u novu sezonu uđemo sa respektabilnom ekipom koja, nadam se, više neće strepeti za opstanak kao što je bilo prethodnih godina. To će biti izuzetno teško, ali ćemo dati sve od sebe da tako bude. Koliko ste upoznati s igračkim kadrom? Dobro sam upoznat, manje više ja rad uvek indirektno pratim, a u zadnje vreme sam bio i tu u klubu na dužnosti u omladinskoj školi, tako da svi igrači su mi uglavnom poznati. Upravo zbog toga što dolazite iz omladinske škole, upoznate se sa potencijalom kadrove djece. Mislim da ćete slediti onu tradiciju, ona je formacija tih mladih igrača. I koliko u ovom trenutku koji čeka, s obzirom da ste dolazite iz omladinske škole, blizu da ih pozovete da... Iskren da budem, ja sam u omladinskoj školi, nisam bio dugo u ovoj drugom mandatu, bio sam 20 dana, u razgovorima sa trenerima i sa direktorom omladinske škole, stekao sam neki uvid koji su to najtalentovaniji dečaci. Pozitivna je stvar što u zadnje vreme dosta igrača iz omladinske škole je potpisalo što profesionalno, što stipendijski ugovore, tako da mislim da u tom segmentu rad ide u dobrom pravcu. Sad ne bih imenovao, tek sam došao, uglavnom upoznat sam sa svim mladim igračima koji su na raspolaganju. Ali moramo biti oprezni sa njima, ne treba i njima stavljati teret odmah da mogu da nose ekipu, treba biti oprezan i treba polako svakog od njih uvoditi u prvi tim rada. Nećemo stati.